jače ujedinjeni. Zato smo se i ujedinili na ovim izborima. Hoće da nas razjedini. Sve čine. Svakodnevno nas napadaju ujedinjeni. Svakodnevno. Gdje god krenemo, napadaju nas. Zašto smo mi zajedno? To ih boli. To ih boli. A mi znamo, nećemo to da im dozvolimo da nas razjedini. Nećemo im dozvoliti da Kosovo odvoji od Srbije. Nećemo im dozvoliti da Srbiju odvoji od Rusije. Borit ćemo se, prijatelji, da sačuvamo sve što imamo naše srpsko i da imamo najbolje odnose i sa Evropskom unijom i sa Ruskom federacijom. Samo ujedinjeni pobeđujemo. Živjela Srbija!